Dobar dan i dobrodošli u 11. epizodu serijala Video poziv. Moj današnji gost Sanja Bogojević, profesor na Oxfordu. Sanja, dobar dan. Dobar dan, kako je Marko? E, dobro je, super. Evo, malo mi je i sunčano konačno, jako je minus 10 danas, ali je fino. Tako dakle, da, zračni sabah kako je u Švedskoj. Super. I ovdje danas ne pada kiša, znači nije tako da svaki dan je kišni u Engleskoj. Znači to je mit. Znači, može da nije da nije kiša. Možda je ovdje sunce da osvetli. Sanja, ja bih da počnem sa nečim jako zanimljivim. Aha. Ti si rođena u Švedskoj, onda si se preselila u Srbiju kao jako mala, a onda si se vratila. Ja bih sad o tom jednom periodu samo da počnemo sa tim. Kako je za tebe izgledalo kad si, pošto si rođen u Švedskoj, onda si se preselila u Srbiji, kako je izgledalo to djetinjstvo tada u Srbiji i taj trenutak kad si odlučio da se ponovo vratite za Švedsku, šta je to za tebe značilo tada? Da, dobro, tu su dosta pitanja u jednu. Znači da, ja se ne sećam taj prvi period u Švedskoj, pošto moji su se vratili, znači meni je, dede i baba su otišli u Švedskoj ranih 70-ih i moja majka isto veliki deo odrasla u Švedskoj. I onda kad se ja rodila, onda posle mog rođenja, znači to 82. godine, mi smo se, ili roditelji sa nama se vratili za Despotovac. Znači, te neke prva sećanja su mi iz Despotovca, Save Kovačeviće i tako dalje. To mislim, prvi period je naravno bio veoma lep. Sećam se da je bilo, da sam imala dosta slobode. Nisam išla u vrtić, ne znam, znači ne znam tačno i kome pazio, ako budem iskrena. Ali sećam se dosta tipa igre u komšiluku, druženje i tako to. I da bio vam jedan lep period. I onda su 88. 89. smo se vratili za Švedsku svi zajedno. I to isto imam baš ovako jasno sećanje toga da su nas roditelji, mene i brat koji je 4 godine stariji od mene, da smo u kuhinji stavili su nas i onda rekli kao mi planiramo kao da se vratimo za Švedsku, šta vi mislite o tome? A meni su znači taj period kad smo mi živjeli u Despotovcu, meni su baba i deda živjeli u Švedskoj. I onda smo mi leti išli za Švedsku. Znači to je bilo tad obrnuto. Ja i Slađan, mi smo se sećali, meni je baba tada radila u fabriku slatkiša u Malaku. I to je bilo ono najbolji posao koji baba mogla da ima. I onda kad su nas roditelji to pitali, kao da li hoće da idemo za Švedsku, mi kao slatkiše, hoćemo naravno, idemo za Švedsku. Ali to je u stvari jedan veliki deo čime se ja sada bavim, u stvari. To je pravo na konzultacije, u stvari. Znači, to je meni sad veoma jedno drago sećanje kako su roditelji to sa nama. Bili smo znači, u konsultaciji da se vratimo. Ali naravno, kad smo se vratili, ja sam tada počela u prvi razred i to je bio drugačiji život, naravno. Naravno da mi je, mislim da su da mi naravno puno nedostaje, ali mi smo svakog leta, prvi dan raspusta, mi smo se vraćali za Despotovac. Znači, 2 i po meseca smo svake godine bili u Despotovcu. Znači, kad smo živjeli u Švedskoj, Despotovac je bio veliki deo detinjstva i odrastanja. Tu su i krenule tvoja neka prva interesovanja, da kažem kasnije u Švedskoj, krenula prva interesovanja za studije, ne konkretno možda za prava tada, ali već za studije. Kako je, Da. kako, šta je najčešće, šta je to najviše probudilo kod tebe interesovanje da ćeš da se baviš nečim? Da, to je bilo, ja nisam, mislim, u Švedsku se počinje u školi sa 7 godina. Znači, ja sam tada počela da naučila da čitam, znači ne pre toga. Iz tog nekog gledanja danas nisam nešto mnogo rano počela da čitam, znači tek sa 7. Ali kada sam naučila da čitam, onda se veoma, mislim, još uvijek volim, naravno, to mi je sad i struka. Od uvijek sam volila mnogo da čitam. I te neke prve
Naravno, u početku to su neke dečje knjige, ali veoma rano su počele veoma ozbiljne knjige. I to su bile najviše u stvari te neke engleske klasične knjige. To su znači odigrao u Indiji, u ekskolonijama, u Africi, Australija. I onda sam ja veoma, veoma, veoma rano, ja se isto i to imam neko veoma neko mislim, rano sećanje te neke odluke da želim i ja da putujem svetom, da istražujem, da budem deo neke promene i da živim u nekim velikim gradovima. I ja mislim da već u nekom četvrtom, petom razredu, znači veoma rano sam se odlučila da život nije u Švedskoj za mene, nego da želim što pre negdje da idem i da istražujem. I onda tako je došlo do toga da otvorila se neke škole, no, mislim neke škole, ne, nove škole u blizini tamo gde su mi živjeli u Švedskoj, koje su bile, znači, bilingual, pola na engleskom, pola na švedskom. I onda sam ja to upisala u 6. razred i onda gimnaziju je isto tako bilo sve na engleskom, to je International Baccalaureate. Sada ne znam da li to te gimnazije imaju u Srbiji. Znači, to je internacionalno, to ima po celom svetu, u skoro svim zemljama. I tu imaš jedan program koji pratiš, znači to je isti program u celom svetu. I onda je to meni omogućilo da sa tom diplomom apliciram da studiram vani. Ali znači ja već od nekih stvarno veoma ranih godina sam znala da želim da istražujem sve, tako ne sad pravo. A pravo, kako sam došla do toga, znači sigurno sad nemam to baš konkretno kad se to baš desilo, ali meni je to interesovalo da radim za Ujedinjene nacije ili tako nešto. To je bio meni kost neki dečiji san, da radim sa ljudskim pravima i tako dalje. I onda je pravo, znači meni nikad nije advokatura interesovala, ali mislila sam da ću studirati pravo, to je bio kao jedan put da radim za neku internacionalnu organizaciju. I onda tako sam došla do Engleske. Okej, okay, možemo malo o školovanju, kako to zapravo izgleda, ajde da kažem, evo, nakon gimnazije, nakon svega toga, onda kreće jedno malo ozbiljno školovanje, mislim i gimnazija ozbiljno, ali onda već kreću zaista jedan pravac. Možemo malo o tome, kako je to uticalo na tebe, kako je to izgledalo, evo, za ljude koji možda bi sutradan da se bave time, za neke mlade koje nas gledaju, da probamo da im dočaramo sad to školovanje, kako to Olovo. zapravo izgleda, da. Da, znači osnovne studije pravne, ja sam to studirala na King's College u Londonu, i to je tada kako sam ja izabrala te univerzitet, znači ja sam išla po rangu koji je najbolji univerzitet bio u Engleskoj tada, King's College je bio na 3. mestu. Mislim, tako sam ja došla do tog univerziteta i on se nalazi u Londonu i to je stvarno bila ogromna promjena. Ja tada sam imala 18-19 godine i ja nikog nisam poznavala u Londonu. Znači, došla sam stvarno tipa da, mislim, bilo je jedan od početak. Ali tu je, mislim da se univerziteti u Engleskoj možda razlikuju ili možda su specifični na taj način što su studenti stvarno imaju jedan veoma lep odnos sa profesorima. Znači, oni su veoma zainteresovani šta mi želimo da kažemo i o nekim razmišljanjima i tako dalje. I kad sam studirala na Kingsu, ja i jedna drugarica Emma, mi smo postale urednici za pravni časopis za studente. I to je značilo da smo mi na pravnom fakultetu imali i jednu malu kancelariju, što isto znači da smo mi dosta bili na pravnom fakultetu. Znači, tu smo mi dosta, što bi se reklo, proveli vreme. A taj policy koji je King stvarno tada imao je da svi profesori imaju otvorena vrata. To je nekakav open door policy. I ako imaš neko pitanje, ti možeš da pokucaš i onda da popričaš. I onda mi smo tu, Emma je veoma duhovita i veoma
interesantna osobina. Evo smo mi tu postali baš super prijatelji sa dosta naših profesora. I mi smo izlazili i na večeri zajedno i išli smo u pozorište i tako to. I onda već od prve godine na fakultetu, ja sam tada studirala pravo Europske unije i imala se jednu profesorku, Douglas Scott, i mi smo se baš, on je baš bila zainteresovana, ili je vidjela da ja imam interesovanja za pravo. I onda sam ja, kad smo se ja i Ema dosta sa njom družila, onda sam ja shvatila, ili to je neki bio prvi ugled kako je to biti akademik u stvari, ili da ta profesija uopšte postoji. I onda tako sam na Kingsu prvo došla do ideje da je akademija nešto što je veoma interesantno i čime bi ja žela da se bavim. A kako je studentski život? Je li to bilo pitanje? Da, London je, mislim, ogroman grad, to je stvarno bilo veoma interesantno, ne samo zato što su studije bile interesantne, nego isto kao živjeti u Londonu. I, znači, King's College je odmah u West Endu, znači odmah gdje su sva pozorišta i razne muzičke dvorane itd. I Emma, ona je obožavala, ili još uvijek to voli, musicals, znači da smo bili na svim musicals koji postoji, to nije baš, nije moj favorit. Onda sam ja vodila, ja sam tada mnogo volila da idem u Covent Garden Opera House, to je operska dvorana. I onda tu smo različite koncerte posjećivali, tako to. Ali naravno, mislim, u Londonu ima svega i svašta, bilo je stvarno lep studentski život. Reci mi, taj da kažem, odlazak od kuće, doći u London, ti si živjela tad u Malmö, u Švedskoj? Da. Malmö je malo drugačiji grad, evo za ljude koji ne znaju, opet to je, ajde da kažem, jedan grad, tu je i more, i malo atmosfera opuštenija, i kažem, dosta drugačiji. Šta je za tebe, recimo, značio London tog trenutka? Jer ti je bilo da vidiš sebe, da ti možeš tu, da je to onako baš za tebe, da kažeš, ok, ovo je baš ono za nas koji smo studenti tog trenutka, ili ti je možda bilo teško na to neko privikavanje i promjena i kulture i načina života? Da. Dobro, mislim da je svaki početak težak. Mislim, koliko god imaš ti godine ili bilo koji početak. Naravno, mislim, naravno je to prvi put živiš sam, prvi put si u novoj zemlji. Pravo jeste jedan veoma specifičan predmet. Znači, iako sam ja, mislim, išla gimnazija na engleskom i sve to, pravo to imaš, to je svoj jezik. Znači, to je sve bilo novo, naravno. Ali, ja isto mislim, možda to te prve neke godine u despotu su to što sam stvarno bilo veoma slobodno. Znači, da sam ja uvijek bila veoma samostalna. Znači, nije me bilo strah biti sama ili strah da istražuješ ili da budeš u nekim novim situacijama. A isto tako, kada studiraš pravo, to je opet dosta nekako, taj predmet ili ta moja godina nisu bili toliko puno stranci. Znači, ja sam isto bila dosta egzotična u tom smislu što sam iz Srbije i Švedske. Ali to isto značilo da sam odmah dobila društvo koji su bili domaći tu. I onda sam se brzo nekako uklopila, pošto sam već imala ljude koji znaju kako grad funkcioniše i tako dalje. Ali naravno, ja mislim da je u jedno tvojih drugih razgovora neko je spomenuo crkvu, kao kako je to uvijek prvi neki kontakt kada ideš vani. I naravno, Srpska crkva je u Notting Hill i ogromna i velika, i naravno tamo sam isto išla ove trenutke kada više
tražiš nekog iz Srbije, ovaj neko društvo. U Londonu nema toliko ljudi iz našeg kraja, ali ima dosta ljudi iz Užice. Ovaj, i onda sam, moja majka ima prijateljicu iz Užice, onda sam uvek ovaj, nedeljom išla kod njih, oni su meni ovaj, spremili ručak i tako sam imala neki, taj srpski isto i dom i u Londonu. I oni su i dan danas veoma dragi ovaj, prijatelji i kao familija. To je bitno da opet možda eto nisi bila čak ni toliko sama, da si opet imala neki kontakt s nekim našim ljudima, da ti bude možda lakše u tom nekom periodu. Htio sam te pitam, otkud ekološko pravo, ti si zapravo, ti i doktorirala si, jel tako, na smer ekološko pravo, otkud to, kako si izabrala to? Da, to je bio predmet koji sam uzela znači, u zadnju godinu mojih osnovnih studija u Londonu i to je bio nov predmet koji je jedna profesorka Lee ovaj, predavala i to je bilo samo to je bila druga godina koju je ona, mislim, da je ona predavala taj predmet. I nismo imali ni udžbenik, nego ona ga pisala dok je predavala. I sjeća se da nam ove davala svoje one PDF dokumente. I sjeća se baš da je bilo pitanje o tome, znači ekonomska teorija u pravu. Kako znači rješavati probleme što se tiče vremenskih promjena i tako dalje. I ekonomisti i neke njihove ideje imaju jedan veoma ogroman utjecak na kako su stvari prava sprovedena ne samo u Engleskoj, nego šire u Evropi i šire u svetu. I onda je meni to bilo fascinantno, znači kako preko neke rekonstrukcije tržišta, kako da se sprovedu tako ekološke primenjene mehanizme. I meni je to bilo veoma fascinantno, znači kako imaš te neke ekonomske analize za ekološke neka prava. E pa taj miks je meni bio veoma interesantan. I onda sam ja napisala za taj predmet, on je tražio jednu malu tezu. To je bilo stvarno nešto veoma kratko, mislim desetak stranica. Ali ja sam bila stvarno totalno opsednuta s tom idejom. Mislim kako ekonomisti razmišljaju o pravu ili kako ekonomisti vide ekološke neke standarde. Da sam stvarno se ubacila, mislim to se baš isto veoma jasno sećam, da sam sve što imala po toj temi u biblioteci, ja sam to tražila i pročitala i onda je naravno profesorka vidjela koliko sam ja zainteresovana za tu temu i dobila sam veoma lepu ocenu na toj tezi i onda kad je taj predmet ili kad je cijela moja ta godina bila završena, ona je mene pitala da ja da li nisam zainteresovana da doktoriram kod nje. Ali tad sam ja imala znači nekih, tad sam imala 21-22 godine, znači bila sam još uvijek veoma mlada. I jako sam, znači ja sam u tom trenutku znala da je akademik, mislim da želim da budem akademik, da akademija to što mene interesuje, da to što se meni istraživala tu malu tezu, da je baš to čime ja želim da se bavim. Ali meni je to sve bilo nekako prerano. Znači imala sam ja još neke druge planove. A taj jedan plan mi je bio da magistriram u Belgiji. Belgija ima u Brižu. Postoji jedan institut koji je, to je specijalizacija evropskog prava u stvari. Jedini problem je bio što je ta škola, to je predavanje, znači pola na francuskom, pola na engleskom. A ja tada nisam pričala francuski. I onda sam ja uzela godinu dana, živjela sam u Francuskoj gdje sam učila francuski da bi mogla da upišem te studije magistarske. I to sam poslije uradila, znači živjela sam godinu dana poslije Londona u Francuskoj i onda godinu dana u Belgiji. I onda iz Belgije sam aplicirala za doktorske studije. Koje su sve destinacije, sad kad si pomenula Belgiju, koje su sve destinacije gdje si zbog studija išla?
gdje si sve morala da, ono što ne morala, nego gdje si sve obišla? Za studije, a da, pa puno, puno različno. Živjela sam u Njemačkoj, u Passau, tu sam studirala godinu dana na Njemačkom. To je stvarno bilo mnogo lepo godina i to je više bio onaj klasičan studentski život. To je jedan veoma mali gradić, mislim stanovništvo je malo veće od 10 od 70.000 stanovnika i pola od stanovništva su studenti. Znači to je bio jedan veoma lep život. U Londonu je drugačije naravno. London je, tu nije dominirao ta neki studentski svet, nego više sve ostalo. Znači u Njemačkoj i onda sam isto živjela u New Yorku, gdje sam isto studirala. To je bilo malo kasnije kada sam doktorirala. Bila sam na NYU, to je New York University. Ali posle isto sam istraživala u Kaliforniji, na Berkeley, u Sydneyu, u Kini. Ja, mislim, dosta sam putovala što se tiče istraživanja, da. Ja, to je jedan malo lep deo ovog posla. Da stvarno dobiješ u šansu da je živiš i da putuješ na razni dela sveta. Onda na red dolazi tvoj magistarske studije. Da, u Belgiji, da. I onda posle sam to završila i onda posle bio doktorat. Da. Da, ti si doktorirala na... U Oxfordu. Da, na Oxfordu. I krenula si da radiš na kom fakultetu nakon doktorskih studija? Znači, doktorske studije su bili u Oxfordu i onda posle četiri godine u Oxfordu dobila sam posao u Švedskoj, u Lundu. To je znači nekih 20 km od Malmea. Znači, Švedska nije bila deo mog plana, znači nisam ja nešto planirala da se vratim za Švedsku posle doktorske studije, ali njima je trebao neko baš iz ekološkog prava i onda sam se ja tu našla i ja mislim tada je meni bila Švedska i interesantna, pošto sam onda već 10 godine prošla od kad sam ja otišla za London i kao što ste već to je spomenuo, znači živjela sam na mnogo različitih mesta i dosta sam se selila i nekad ti, mislim, i toga dođe dosta. Mislim, lepo, mislim da putuješ je naravno lepo, ali kada moraš da se seliš svake godine, svake pola godine, to je, htjela sam baš malo i da pauziram i da negde ovako pustim koren, da se da. Smiri negdje, da. I onda sam bila u Londu, to sam bila onda 5 godine, prema što sam se opet vratila za Englesku. I to je sam bio jedan veoma isto jedan lep period. Znači u Švedskoj se mnogo daje na, mnogo se investira što se tiče nauke i istraživanja. I tu sam stvarno imala i mnogo lepe saradnje i radili smo i predavali. I to je stvarno bio jednom... Da, jedan veoma pozitivan period. Kao, da, To ti je kasnije preporučilo, to ti je preporučilo za rad na Oxfordu, tako, taj rad u Švedskoj. Ali reci mi, u Švedskoj, evo sad kad smo već kod Švedske, koliko oni posvećuju Šveđani inače rad sa decom, kakav je sistem školovanja u Švedskoj? Jer ja sam više puta čuo od ljudi koji dođu ovdje da studiraju da Švedska ima jedan od najboljih sistema inače u svetu i što se tiče finansiranja i što se tiče učenja. Zapravo htio sam te pitam kako je tebi izgledalo taj učenje, kažem, prvo u Švedskoj, pa kasnije kao predavač. Pa bih još neko pitanje. Da. Mi smo dosta radili, ja sam bila deo jedne organizacije što se zove Sverigesung Akademi, to je osnovana možda pre 10 godine, tako nešto, i to je organizacija, to je kao junior organizacija od Swedish Royal Academy,
gde se naravno Nobelovci biraju i tako dalje. I oni su nas ili tu organizaciju napravili da bi se mislim iz više razloga, ali isto to da bi akademičari radili sa decom. I onda sam bila deo tog posla, to je stvarno bilo mnogo lepo. Znači, ja sam sarađivala sa muzejem Nobela, koji je u Štokholmu. I onda, kad, na primjer, dođe jedan razred, dece, ne znam, možda 8, 9, 10 godina, i onda ga oni ovako kao ja i ti, mene pozvali preko Skype-a i onda imaš teo razred ovako ispred sebe, ja sedim u mojoj kancelariji i onda tebi deca pitaju kao šta je nauka, čime se ti baviš, kao gde ti je beomantil ili, ili mikroskop, pošto tako neke klasične slike kao što jedan naučnik radi. I to je stvarno bilo jedno veoma lepo, jedna veoma lepa saradnja, gde sam stvarno veoma volela da radim sa decom. I onda sada malo, sada baš ove nedelje, su isto tako, zajedno smo napisali jednu knjigu gde su izabrali 60 najuspešnijih švedskih akademika. Neki su i ovi što su živi, i ovi što više nisu sa nama, znači Carl von Linné je isto deo te priče. I onda su napravili intervju sa nama gde su morali da pričamo taj neki prvi period naših života. Malo slično ovo što je tvojih pitanja. Prve te tvoje godine, interesovanje za naukom i tako dalje. I onda je ta priča, ja sam isto deo te knjige i gde isto pisam te neke prve godine u Srbiji, u Despotovcu i tako dalje. I cela poenta te knjige je kada bi deca u tim nekim ranim godinama, 7, 8, 90, da se upoznaju sa naukom i akademijom kao jednu Da profesiju dobio koja da možda dobio je jedan smer za budućnost, neko ko hoće se bavi da ima odmah da vidi kako to izgleda. Da, to je svakako jako jako zanimljivo. I treba naravno, evo ja imam dvoje dece i jako je teško decu usmeriti, posebno u današnje vreme sa ovim novim tehnologijama, telefone, tablete, kompjutere, te neke, jako jako teško, bar meni tako deluje da teško deci zadobiti pažnju, da zainteresovati ih za nešto. Jeste, i mislim da tu imaju naravno, škola ima jednu odgovornost, ali imaju roditelji jednu ogromnu odgovornost. Mislim, to je na primjer da se deci čita i na primjer, mislim, kad su deca malo starija, da isto da imaš knjiga kući, da znači da oni imaju, da im to nekako pri ruci, da se isto, da, on bio jedan, on je čuven jedan pisac ovde, Philip Pullman, i onda ga baš neko pitao ovde na Oxfordu, drže jedan njeno predavanje, onda su ga baš pitali kao kako da decu zainteresuješ ne samo za igrice, nego i za knjigu i za nauku ili šta već. I onda je rekao, znači, šta on radi sa svojim unučićima, znači on kaže, znači uzmeš knjigu, i onda njima kažeš, oni dok igraju igricu, njima kažeš, deco, kao možete sve da radite, samo nemojte ovu knjigu da otvorite. Znači, ja ću ovu knjigu ovde da stavim. Znači, ja ću se vratiti za sat vremena, ako ste slučajno otvorili ovu knjigu, znači, bit će problema. Znači, da, ali pojenta te neke priče je da moraš taj uvod, dok deca, ja mislim, shvate to sve što je lepo što knjige nude. Tu imaš, roditelji imaju jednu veliku ulogu. Znači, da ih nekako dočaraš to, da ih nekako uvedeš nekako u... tu roditelji imaju veliku ulogu. Meni je sin samo godinu i nešto, ne mislim da on ima više knjige nego ja. Znači, da stvoriš da mu to nekako bude lako i pri ruci, da to ne bude nešto strano, nego da može tako da se zanima lako i da je to nešto interesantno i lepo. Reci mi, koliko je teško finansirati sve te studije? Zapravo to je dosta dosta godina školovanja, Da. i u raznim gradovima i
Sve to zapravo verujem da košta jako puno. Kako je financirati to? Da, to je sve, znači to je jedan negativan deo školovanja u Engleskoj, to je što su ovdje školarine su stvarno abnormalno skupe, to je veoma skupo ovdje se školovati, to po Švedsku, na primjer, je besplatno, znači to je ipak jedna velika razlika između te zemlje. Znači, ja sam, kad sam počela na Kingsu, ja sam skoro sve moje studije sa stipendijama finansirala. Znači, to se baš sećam da kad sam išla to je bilo još za vrijeme gimnazije, da sam otišla u tu najveću biblioteku u Malmeu i ne znam da li to još uvijek izdaju te knjige, ali znači to je bio kao leksiko, znači sve stipendije koje postoje u Švedskoj te godine. I to je bilo stvarno ogromna, kao, mislim, ogromne jedne knjige, sigurno bilo više od 1000 stranica. I onda, prva stranica. I onda sam stvarno tako krenula i kroz ceo tu ogromnu knjigu, ja ne znam koliko sam ja pisao posle. I onda tako, naravno, pišeš zbog čega ti trebaju pare i tako dalje, da se školaš. Ali, znači, tako sam uspjela da se isfinansiram, ali bilo je tu dilema baš u vezi financije kad sam trebala da studiram u Oxfordu, doktorske studije. Znači, na Oxfordu, kad sam dobila ponudu da studiram ovdje, tada nisam imala nikakve stipendije. Samo, ja mislim, nešto veoma malo što bi možda pokrpilo 2 mjeseca. To je bilo to što sam imala. Imala sam i jednu drugu ponudu iz Italije. To je jedan institut koji se zove European University Institute, koji je u Firenci, i znači jedan prelepo jedno mjesto. I to bi bila specijalizacija opet prava Europske unije, ali prava ekologije. Znači, tu su me ponudili, znači sve su finansirali i još si tu imao i neku malu kao platu. Onda je tu stvarno bila dilema, da li ideš tamo gdje ti je sve plaćeno ili da ideš tamo gdje stvarno želiš da budeš, ali gdje bi te puno koštalo, da. I onda ja nisam odbila ni jednu ni drugu. Znači, došla sam, a oba programa su počinjala na isti dan i onda sam došla u Oxfordu sa majkom. Ja sam tada bila na jednom koleđu koji se zove Corpus Christi, to je jedan od starijih, ali i najmanjih koleđa u Oxfordu. I tu sam imala sastanak sa mojom mentorkom i ja i majka smo nešto poradili, onda smo sedeli tu u bašti i to je prelepa jedna bašta i sad još uvijek ja ne znam da li ostajem u Oxfordu ili da se spakujem i lepo odem za Italiju. I tako ja i majka sedimo i ona vidi dunju, drvo, znači dunja prelapa cvetala u bašti i ona kaže: Sanja, pogledaj dunja, dunja u Engleskoj, kao ovo je znak, kao ovdje će tebi da bude dobro, čim je tu dunja, to će, znači majka je tu veoma bila veoma optimistički je to sve gledala. I onda to je bio njihov boštovan iza nas i on je tu nešto radio u bašti, onda nas čuo i mi smo pričali srpski naravno i on je tu nama prišao i onda je on rekao kao: vi sigurno mislite da je ova dunja kao iz Srbije ili iz Jugoslavije, kao nije, ovo je iz Amerike, ali i onda on tu krenuo, on je stari, jedan stari hipi i on je putovao, bio je u Srbiji i tako se tu cijela ta priča otvorila. I on se zove David Leake i on je ovdje stvarno jedan veoma poznat, poštovan. I tako nekako, opet mislim da je ta neka podrška roditelja isto veoma bitna. Znači da nekako majka imala neku ideju da bi Oxford ipak bilo najbolje mjesto za mene i ako si nekako na mjesto gdje voliš, gdje si tu nekako najviše zainteresovan za to nešto, onda nekako par uvijek se to nekako reši. I onda sam ja nastavila da apliciram za stipendije i stvarno uspjela sam da isfinanciram, znači cijele te 4 godine.
Ja mislim sam jedna od redkih koja je za vrijeme doktorata dobivala duple stipendije, da sam na kraju imala da mi pretekle stipendije. Ali stvar je u tome da se vratim na to za Boštovana i Dunje, da je, onda sam to nekom prilikom ispričala mojoj mentorki, zbog čega sam ja ostala u Oxfordu, nisam otišla za Italiju i tako to. I to se njima veoma svidelo i to je sada jedan deo priče koleđa. Naprimjer, to ima na njihov website, koliko su u stvari bašte jedan veliki identitet Oxforda. I onda sada nedavno David Leake, znači taj Boštovan, kad je došlo vreme da posade nova drveta u tom koleđu, sada ima Dunje i iz Srbije. I to je on posadio baš kao zbog te priče, što je veoma, da, simpatično. Da, mogu kasnije da peku rakiju, zna se da je rakija jedno Da, najbolje, tako da može. budu li to otkrili, to će da i bude vrhunac. Reci mi nakon... Da, naravno, to je već, ali dobro, tu je, mora još uvijek da se tu zavrnu rukavi, što se kaže. Nakon svega, znači, evo, ti si magistrirala, doktorirala, krenula da radiš i tu dolazi, ja kažem, eto, ajde da kažem, vrhunac svega toga, tvoj početak rada kao profesor na Oxfordu. Reci mi, kada si saznala da ćeš da kreneš da radiš, kako si se ti osjećala? Tu si studirala i onda treba dođeš u svojstvu profesora. Kakav je osjećaj? Da, naravno, mislim, ja to stvarno nisam očekivala da ću se vratiti ovdje. Kao što sam rekla, mene je stvarno bilo super u Švedskoj i u Lundu i tako to, ali tako se, da, bile je prilike da se vratim i aplicirala sam. I naravno, to je bilo, da, bilo je malo čudno, zato što sam, pošto imaš totalno drugu ulogu, naravno, ovdje kad si student i ovdje kad se vratiš kao profesor. Znam da sam imala tremu najviše zbog toga što je, mislim, u Oxfordu je jedan veoma specifičan sistem univerziteta. Znači, to je ovdje i u Cambridgeu, to je znači nema na drugih mjesta. Znači, mi smo deo, naravno, Oxford univerziteta, ali ovdje imaš 30 i nekoliko koleđa. Znači, svako, znači ti si uvijek, imaš afiliaciju jedan od tih koleđa. Znači, kad sam bila student, bila sam u Corpus Christi, sada sam u Lady Morgan Hall, to je jedan drugi koleđ, koji isto ima jednu takvu ogromnu baštu i mislim da je 2-3 hektara samo ovdje i prelep koleđ. Znači, dekan na tom koleđu, znači ne na pravnom fakultetu, nego ovdje na tom koleđu je Alan Rusbridger. A on je bio, znači, glavni editor Guardiana. To je, znači, jedna novina i jedna od, da, glavnih novina što se tiče u engleskom svetu. I on je, znači, dobio, on je, znači, publicirao sve one istrage što se tiče Snowdena, na primjer, ili Assangea, Wikileaks i tako dalje. Znači, on je bio njihov kontakt. I znači, kad sam počela da radim, to mi je stvarno bilo veoma interesantno raditi tako blizu s njim. Sa jednim čovjekom koji dolazi koji ima toliko znanja, iskustva i stvarno veoma interesantnih priča i tako dalje. Znači, bilo je, da, radovala sam se naravno biti opet ovdje i raditi sa stvarno vrhunskim ljudima iz različitih oblasti. Ima li još naših ljudi možda koji rade na Oxfordu, da znaš, iz Srbije ili... Da,
Ima još, za te koje ja znam, ima još jedna profesorka lingvistike i jedan profesor inženjerstva za koje ja znam. Ali nema, nažalost, nema toliko ni naših studenta. Ima, znači ovdje, barem na mom koleđu, studenti su iz Srbije, mahom znači iz matematike. Tu znam da imamo par. Da. Da, to isto zato što je jezik malo problematičan. Znači, imali smo aplikacije iz Srbije, ali imaš tu raznih testova i često je jezik problem. Ne, pa ja evo recimo, ja se sjećam ja kad sam krenuo da učim engleski u Srbiji u 5. razredu osnovne škole, moja ćerka krenula da uči engleski u Švedskoj u vrtiću. Tako da je to nekih 5 godina razlike, gdje sam ja, kad sam ja krenuo da recimo učim osnove i početak, čitanje, pisanje, ovo, ona to uči u vrtiću. Ono što sam ja naučio recimo do 8. razreda, oni to nauče ovdje recimo do 4., 5. I to je ta sigurno veliki problem. Ja kažem, ajde, možda nije to neka barijera prevelika, ali vjerujem da bi možda imali jako više uspeha, jer kod mene isto generacija bila sjajna, to su sjajni đaki smo imali, koji eto zbog toga dođe do nekog nivoa i onda dalje je prepreka ili financije ili kao što ti kažeš jezik, nedovoljan engleski jezik da bi se otišao na jedan ozbiljan korak da se napravi. Nadam se da će to neko da ispravi. Da, ima stipendije Srbije. Znači, znam da britanska ambasada ili preko britanske ambasade, znači ima par stipendija. To je više na magistarskim studijama. Znači, dolaze su, znači, nije nemoguće ni taj financijski deo. Nešto što ja mislim, jezik, kao što smo rekli, je jedno, a drugo je to što je školovanje malo se razlikuje. Znači, u Engleskoj je dosta fokus na neke kritičke analize. Znači, ako učite nešto, ili ako tekst nešto kaže, znači da ti uvek gledaš to iz nekog kritičkog pogleda. Znači, da uvijek nekako da vidiš sa druge strane ili da neku otvorenu kritiku. Ja mislim da je to možda problem isto i u Srbiji, da se možda deca ne uče neke kritičke analize, nego da više, da se možda aminuje to šta knjiga već kaže ili šta profesor već kaže. Dok je ovdje u školskoj nekako sve više fokusirano na debate i analize i neke te kritike. Znači, malo je drugačiji fokus, ja mislim. Ali to se isto vidi, znači mi stvarno ovdje imamo, to je jedan veoma lep deo ovog posla, to što ja predajem stvarno najboljim studentima. Mislim, to je stvarno, mislim, veoma lepo. Znači, mi nemamo studente samo iz Engleske, naravno, znači imamo iz celog sveta. I to je opet, da se vratim malo, zbog čega je Oxford malo specifična ta struktura. Znači, moj koleđ prima samo 8 studenta svake godine. Znači, mi možda imamo 100 aplikacije i mi izaberemo 8 studenta. Znači, ti izabereš studente koji su najbolji iz Kanade, iz Australije, iz Indije. 8 najboljih iz celog sveta faktički. Da, i onda kad su oni ovdje, to je stvarno prelepo njima predavati. I to je isto specifično predavanje. Opet nije kao, mislim, ne samo što nije kao u Srbiji, nego nije kao nigdje u svetu. Znači, ti imaš ono klasično predavanje gdje ja predajem 200 studentima, znači gdje imam jedan tekst koji ja njima podelim sa njima. Ali najveći deo predavanja je nešto što se zove tutorial system, znači ti tutorial. Znači, ja imam samo 2 studenta kod sebe u kancelariji i oni dobiju, onda oni imaju dosta tih nekih tekstova koje oni moraju da pročitaju i onda mi sedimo i onda ja njih pitam šta je sud odlučio u tom
nekom u nekom sporu. Da, sudu koji su oni i onda tu kreće analiza i onda mislim to je stvari sat, ti tutoriali su sat vremena i onda to je znači sama debata, znači šta god oni kažu i onda uznem tu suprotnu stranu i onda ti cijelo vreme njih treniraš da vide nijanse, da vidu drugu stranu, da pogledaju nešto sa druge strane gledišta. Znači, to je jedan veoma interesantan deo predavanja. Znači, meni predavanje nikad nije isto. Znači, to je tebi isto veoma interesantno. I to ti isto daje dosta inspiracije za istraživanje. Pošto kad imaš studente koji su tako briljantni kao što su stvarno ovde, onda oni, mislim, i onda oni kad imaš te razgovore s njima i onda ti sam vidiš aha, zbog čega je ovo pravo ovako ili zbog čega je sud tako sudio, zbog čega je... I onda ti počneš isto da razmišljaš, da čitaš još više i onda to dosta inspiriše taj rad koji je posle moj naučni rad. Znači imaš dosta, mislim, akademski rad je veoma dinamičan i veoma mnogobojan. Znači imaš taj rad sa studentima, imaš taj rad koji više solo, da ti istražuješ, znači da ti čitaš, pišeš, ali taj deo nikad ne ide odmah u štampu, nego to onda ideš na konferencije i tako dalje, i to znači da dobiješ šansu da putuješ stvarno u ceo svet, gde onda ti izložiš svoje neke podatke. I onda imaš taj neki treći deo, to je taj neki administrativni, znači to što što smo sa studentima, što ovde isto razne komiteje i tako dalje. Znači da ipak vodiš taj pravni fakultet napred. Znači da je stvarno taj akademski posao je veoma interesantan i ni jedan dan nije drugom isti, zato što radiš sa ljudima. I zato ni jedan nije kao taj prethodni. Uvijek je različno, uvijek je svaki za sebe. Reci mi, ako ti neko možda trebao savjet, nešto, može da te neko kontaktira, da je to pita, kako da ga usmeriš ako bi neko to da se zainteresuje za tako nešto, jer je meni je stvarno jako drago, prvenstveno što si naša Despotovčanka, to je na prvom mjestu. Drugo, jako mi je drago što si uopšte naša, da kažem, iz Srbije, Srpkinja. I zaista se nadam da će da ima što više, da će da ne samo dešto, da će cela Srbija da ima baš puno ljudi u svetu koji postanu uspešni u onom što žele. Ne znam, zaista mi je drago i da smo evo napravili ovu emisiju i ovaj razgovor, da koliko toliko približimo ljudima kako bi izgledao njihov put, ako bi se odlučili na tako nešto, kako bi to izgledalo i iz te neke perspektive, da li nalaze sebe ili ne. Da, naravno. I meni je, naravno, ako neko ima pitanja uvek, možete da se javite, naravno. Ja veoma rado želim da pomognem našim ljudima i mislim, naravno, mislim specifično iz našeg kraja. Ali to, mislim, nije za svakog akademija, mislim, ali ja mislim da je tema ovih razgovora koje ste ti imao je to da treba čovjek da prati to što voli i što ga interesuje. Mislim, to je ta cijela poenta sa ovom pričom sa Dunjom. Mislim, to je u stvari bila poenta to što je moj majka htjela da kaže. Znači, ako si ti na mesto, na to mesto gde mogu tvoje neke interesovanja da se ispune i da se ti radiš na tome, onda tu trebaš i da budeš i onda uvijek će nekako stvari da se reše. Znam da je to veoma optimistično gledajući, pošto naravno tu ima i financije, kao što smo sve rekli, ima neke realne barijere. Ali nije nemoguće, evo. Znači videli smo da nije nemoguće da čovjek... Da. Znači čovjek je, iskreno mislim, može da bude uspješan samo tako kada radi to što ga interesuje i to što voli. Pošto onda nije ti posao, to ti nije teško, nego to je nešto što voliš, to je tvoj hobi. I onda hobi i posao se pomešaju i to je nešto najlepše.
Sanja, hvala ti puno na ovom razgovoru. Ja ti želim sve najbolje u životu i naravno u tvom radu, u tvojoj karijeri. Nadam se da Hvala. ćemo da imamo uskoro još nekog ko će eto možda bude sutra na Cambridgeu ili na nekom drugom univerzitetu. Hvala ti zaista na ovom divnom razgovoru. Hvala tebi, hvala tebi na pozivu i da se, nadam se ćemo se što pre videti i da pijemo čašu Aronija, Ristić. Tako je, da, naš. Vidimo, da. Da, Kraj. hvala i pozdrav svima. Svako dobro.